Dragi prijatelji, poštovani gledalci kanala Južni blok. Draga Jovanović, ko sam ja? U vašoj karijeri novinara imali ste mnogo odrađenih intervjua. To su bile poznate ličnosti, nekad i nepoznate. Do koga vam je bilo najteže da doprete? Odgovorit ću ovako malo bezobrazno i drsko. Do svakog intervjua sam došao prilično lako i malo su mi novinari čudni kad se žale kako teško dolaze do intervjua i šta ja znam. Ja svakog kog sam poželao da imam u intervju, ja sam ga imao. Da li je političar najvišeg ranga, da li je, šta ja znam, neko iz nauke, pogotovo nuklearne, kojom sam se ja, veoma bavio zbog atomskih centrala, a pravio intervju koji sam najradije napravio, koji mi je ostao u velikom sećanju, nije ni sa političarom, ni sa naučnikom, ni sa akademikom, ni sa predsjednikom akademije, ni sa raznoraznim dobitnicima raznoraznih, bog zna kako važnih nagrada. Najslađi mi intervju sa Jelenom Karleušovom. Pročitali ste mi misli, upravo sam to htela da vas pitam. Taj intervju je izazvao mnoge kritike. Vama upućene kao novinaru, da ste neozbiljni, pa šta vam bi i tako dalje. Pa nam recite kako je došlo do toga. Pa za mene je to upravo bio izazov da u NIN-u, u ozbiljnom, NIN-u, News magazinu, koji je stariji 2 ili 4 godine od Parijskog Monda, da ja pravim intervju sa Jelenom, kontraverznom Jelenom Karleušom, koja po meni devojka uopće nije kontraverzna i veoma mi je draga i čak volim to što radi. Ona prati taj svetski trend u tome što radi, to je ne može niko osporiti. A sjećam se, bilo je neko leto, avgust, kad padaju svi tiraži, pa padao i tiraži NIN-u. I sedimo na kolegijumu i sad kao smišljamo šta bi to bilo nešto što bi, prodalo novine, taj broj NIN. A Jelena je, recimo, te nedelje opalila nešto Borisa Tadića. To baš onako bilo šarmantno i slatko. Sad ne mogu više ni da se setim zašto ga je opaučila. I ja kažem, pa pravimo intervju s Jelenom Karleušom. Ajde, ti si neozbiljan, Jelena Karleuša u NIN-u, ovo. Kažem, dobro, sorry, povlačim se, vi nađete nešto pametnije. Sutradan ponovog sastanak kolegijuma, ujutru 9:10, 11, i glavni urednik, ajde ga ne spominjem ko je, imao sam Ćulibrk mi je 24. glavni urednik, kaže, znaš šta, ona tvoja ideja sa Karleušom kao i nije loša. Verovatno se konsultovao, šta ja znam s kim sve, kaže, nije ti loša, pa dobro, praviti te. Pa ajde da ti praviš, ja koji mogu da joj budem tata, ja ću s njom da pravim intervju, a ceo kolegijum je malta ne ima staža u NIN-u koliko ja sam. I sve su mlađi ljudi i kažem, evo, neka neko od vas pravi. Ma ne, ti ćeš to najbolje ono. I ubaca meni crva da pravim sa Jelenom. A Jelenu znam još kao klinku, kad je imala 10 godina i kad je mama dovodila kod nas u redakciju NIN-a, jer je od Radio Beograda do NIN-a u Cetinskoj 1, ne znam da li ima 50 metara. I ona je dovodila i tako sam upoznao tu devojčicu koja je bila odličan đak. I čak mi se svidela što je jednom prilikom ispričala kako ona nije davala da od nje prepisuju pismene zadatke, ni doma. I tu me kupila još više, zato što sam ja takav odličan đak bio. Ja nisam dao
da mu se prepisuje pismeni, ja hoću svakom da pomognem, ali ne dam mu da prepisuje. To sam se posvađao i sa mojim posle kumom, Dušanom Popoviću, što mu nisam dao da prepišem nešto, ne znam da li je bilo matematike ili šta ja znam. Tako da sam nju zapamtio kao jednu štreberku, ali kad ja kažem da je neko štreber, ja to kažem u pozitivnom smislu, jer sam i ja bio štreber, ali družio sam se sa najvećim bitangama na Novom Beogradu. I to je njima bilo, to je bila moja cena, zato su me i cenili u tom društvu. Dobro, igrao sam odlično i mali futbol, zvali su ga da George Best. I sada ja se spremam. Da, drugi put gde me Jelena Karleuša kupila, ja sam bio kod sina u Cirihu gde je on bio trener Martine Hingis, teniski trener Martine Hingis, četvorostruke osvajačice Wimbledona, a ona se sa Šabanom Šaulićem i tom ekipom vraćala, to je bilo negde oko Božića, Nova godina Božić, i sedali smo baš ovako, malta ne jedno do drugog, ja prvi u ovom redu, u ovom delu aviona, onom, i ja sam je pogledao 2-3 puta da joj se javim, ona, da li me nije, u stvari nismo se tada javili jedno drugo, ali kako me kupilo, čim je avion sleteo, ona je uključila mobil i kaže, mama, sleteli smo. Tu se pokazalo kao jedno dobro dete, jedna vaspitana devojčica koja vodi zna da sam njena majka sekira, da li je stigla, kako je stigla, i pokazalo se kao jedno dobro vaspitano dete, na šta ja padam, jer sam i ja uprko svemu bio dobro vaspitano dete. Iz jedne polupatrijarhalne porodice, deda mi je bio pop, otac, kralj je pilot, bio sam jedinac, ali sam vaspitan kao da nas je bilo 10. I sada sve to meni prođe kroz glavu, ja ipak idem oprezno, zovemo prvo njenu mamu, mama ne može da veruje da ja hoću sa njenom ćerkom da pravim intervju. I ona me zove lično, kaže, Dragana, jel vi stvarno hoćete? Pa, ne bismo se zavitlavali s takvim stvarima. Ona je bila oduševljena i vodila me na neki splav, da li je Monce ili tako nešto, kod hotela Jugoslavije. Znam da je to bilo nešto poluzakladnog tipa. Tamo smo pravili intervju, ona insistirala da ona plaća ručak, ja se kažem super, ja volim kad mi ženske plaćaju, uživam u tome. I mi smo napravili tako dobar intervju koji je bio na 4-5 strana Nina, da je se to čitalo, taj Nin je prodat ko alova, a sjećam se i naslova koji je praktično njen, rekla je, ja sam politički idiot, odnosno smatraju za političkog idiota, i kaže, svi misle da sam ja megafon Čede Jovanovića i te ekipe, u stvari oni mene slušaju šta im ja pričam. A intervju je počeo tako što je rekla, pa ako je Obama, crnac, postao predsjednik Amerike, zašto ja, Karleuša, ne bih dala intervju za njih? Kažem, intervju je bio fantastičan, primljen je odlično i u redakciji i među publikom, mada je tu bilo mnogo zgražavanja, pa nekih otrovnih strelica, naravno na moj račun, ali ja sam to primio sasvim sportski, jer sam znao da i ti koji su me gađali otrovnim strelicama, da su taj intervju naučili napamet, pogotovo mladi novinari. Da nisu svi ljudi tako kako se na prvi pogled čini, još jedan dokaz. Ono što se predstavi javnosti, privatno je sasvim drugačije. Jeste. I da kažem samo još jedno. Ja sam imao mali spor sa Cecom Ražnjatović povodom jednog intervjua sa Radmilom Bogdanovićem, gde je on rekao da je istraga oko ubistva Arkana krenula u pogrešnom toku, on bi krenuo od Cece.
I to je bila jedina rečenica koja u Ninu se pojavila, to je bio jedan veliki, da, Radmilo Bogdanović, recimo, nije dao intervju 17 godina. Ali kada sam ga ja pozvao, on je u takvu pristupu rekao, kaže, tebi hoću da dam intervju, jer je Radmilo bio jedan od 15-torice, 16-torice ljudi iz Miloševićevog najužeg okruženja, koji je bio svedok kada me je u pauzi 22. kongresa SKU Milošević vatao za prsluk, imao sam prsluk Gatsby, i kaže, znaš ti na koga se mi ostravimo, da taj nema šanse da preživi. Ja sam mu bacio ruku, Senta i ovi krenuli na mene, kaže, pa držite njega, ja se samo branim. Radmilo je bio jedan od tih, i kaže da znaš da ću zatvrditi da. Jer je on na sličan način se rastao sa Miloševićem, nije hteo 9. marta da izvede policiju, da puca na demonstrante i na Vuka Draškovića, a što mislim ne bi bila grota da se pucalo na Vuka Draškovića, jer je to jedna spodoba nad spodobama, povući ću ručnu košnicu. Elem, tako da sam sa Cecom imao taj mali spor oko te rečenice, ali to se, jel da, izgladilo i ja patim, ali sad će se svi smejati i sigurno će svi opet na mene drvlje i kamene, kako ja jedan ozbiljan čovek, 40 godina u Ninu, a pati što Ceca i Jelena Kraljevića su u nekom ratu. Ja bih bio najsrećniji kad bi se one pomirile i kad bi, a evo ja se nudim za nekog misionara, da probam da ih pomirim i stvarno bih bio srećan da te dve žene mogu o njima da pričaju svašta šta hoće, ali one su prave žene, a ja doživljavam sebe kao muškarca koji je stručnjak za žene i znam šta je žensko, ovdje bez ikakvih zadnjih misli prema njima i stvarno mislim da bi njih dve kad bi se pomirili, to bi za mene bio jedan od srećnih događaja, sem, ako njih dve i nisu u nekom ozbiljnom ratu, nego to rade iz medijskih razloga, kad bi to bilo, ja bi opet bio zadovoljan, pa makar nikad ne sele zajedno za nekim ručkom i ja sa njim. Eto prilike, probat ćemo, možda čuju i odazovu se na vaš poziv. Jeste. Vas nisu odbijali, lako ste dolazili do intervjua, ali vi ste odbijali i vas su hteli da intervjuišu mnogi. Da, ne znam na što mislite. Pa recimo na gradonačelnicu Niša. Aha, da. I tako još par njih. Da, gradonačelnica Niša je tada bila, mislim, šef niškog dopisništva RTS. Ja sam ovde već bio u Vidovu već 4-5 godina. Digao sam hram Boga Vida, digao sam akademiju. Ne znam da sam Novi Lađe već digao onu kamenu moju rezidenciju, kao prvu sam digao. I pozivao sam i dopisništvo i sve kada je 22. juna kod mene ta akademija svake godine. Ove godine je tema bila krađa vekova i to je bilo sasvim ozbiljno. I ona se za 4-5 godina nije setila da dođe, niti ili da pošalje nekog iz niškog dopisništva, ali kada su moji šarplaninci navodno postali strah i trepet za ovaj kraj, a kao što vidite ovde u prečniku od 2 kilometra nema žive duše, sem šumokradica, lovokradica i takvih sličnih spodoba, ali oni su poslali strah i trepet jer su išli u dečje odmaralište i ulazili u menzu, što je onda bio, i oni to jesu radili,
ali su sva ta deca sa vaspitačicama dolazila ovde kod mene, da vide Boga vida, da im ja pričam. I onda kad deca pođu kao odmaralištu, pođu i oni, deca njih jašu. Mislim, Šarplaninac je Arijevac, gospodin čovjek, gde će on da nasrne na dete, pa čak i na neku džukelu nižeg ranga. A ulazili su u menzu zato što im deca bacaju hranu. Pola iz tanjira pa prop. Sad, a Šarplaninci, to su strvodari, to bi pojelo sve što mu daš, i drvo bi pojelo. I, kažem, pa dobro, su neko dete ujeli, ili su napali nekoga, pa nisu, ali znate šta ovo. Onda se javio i ovaj iguman Divljanskog manastira, nesrećni Serafim, i njemu dolaze tamo. A i dolaze zato što ovi koji dolaze u manastir ih isto nutkaju. Onda silaze na Divljansko jezero. Zašto silaze? Pa ribari im isto bacaju hranu. Onda, to ne mogu da zaboravim. Ovde je 2. maj, jel da? Ali da završimo ovo. A onda i lovci. Kao, znaš, oni su rasvedli jednog našeg psa. Gde su ga rasvedli? Pa tu, kaže, pored tebe. A izvinite, šta ćete vi pored mene? Ja sam, ovo je moja dedovina, znači vi ulazite na moj privatni posed, a moj privatni posed je rezervat po odluci Republičke vlade Srbije. Znači, ja sam po 2 osnova zaštićen kao tibetanska panda, em sam na dedovine, em sam rezervat. I šta ćete vi ovdje? Pa mi smo tu navikli. Pa kažem, sad će se odviknuti. Tako da su stigle 3-4 tužbe protiv mene. I onda se javlja gospođa gradonačelnica, hoće da dođe, gradonačelnica hoće da dođe i da piše o tome kako moji psi, jel da, ugrožavaju ovo stanovništvo. Ja sam rekao, nemojte da dođe, ako niste našli za shodno, koleginice Sotirovski, da dođete 4 godine da vidite šta ja ovde radim, nemojte, molim vas, ni sad da mi dolazite, imate izjave i tužbe svih tih, sastavite tužbe, tužite me, učestvujte u kampanji protiv mene, samo nemojte da mi dolazite u vidovi. Tako da sam pogrešio, zamerio sam se gradonačelnici Niša, a koja će mi možda zatrebati kad ja, pošto živim u njenom regionu. Valjda će me oprostiti, pozvaću je... To je bio revolt opravdani. Da, da. Poštovani gledaoci. Samo da dodam, malo se naljutila što sam napisao da je ona u Malteškim vitezovima, a to sam dobio zaista jednu fotografiju na kojoj je ona u onoj odori sa beloj sa crvenim krstom, i tu se isto tako naljutila i naljutila se što sam rekao da često ide u Jajince, jel da? Ali valjda ćemo sve to ispeglati. Izgladit će se. Poštovani gledaoci kanala Južni blok, dobri ljudi, bio je ovo još jedan deo života Dragana Jovanovića o kome se malo zna. Gledajte nas, slušajte nas, bit će toga još. Hvala i prijatno.